Ljubav se raspala kao Jugoslavija, ali samo u spotu i u pesmi, a muzička ljubav, odnosno dobra saradnja između Ane Bebić i Željka Vasića, nekako tek kreće svoj puni ton da živi. Dobrodošli, oni su sa nama u studiju Misli za Beograd. Hvala, bolje te našli. Hvala. Kako su vaši utisci sad ovo kad gledate? Juče je pušten spot, jel tako? Juče je krenuo Tako je, pa evo, ja sam ovako sad ispratio od početka do kraja, po ne znam koji put. I svaki put nađem nešto novo, Da zamiriš. ne da znam nešto novo što primetim, Aha, jel? dobro nešto, aha. I prosto mi je nevjerojatno da u ovih 3,5 minute smo snimali od 2 popodne do skoro 5 ujutru. A, pa dobro. Da, tako da. Bila gužva u ovom liftu, čini se. Bila je gužva ozbiljno, da. Nikako da dođe gore na ono odredište, tako da je bilo veselo. Kako je nastala pesma? Kako je došlo do saradnje? Pa mislim, ovu pjesmu je prvo trebao Željko sam izvest, ali kao što on rekao, falilo je nešto da začini tu pjesmu, pa sam onda tu došla ja. To je bio prijedlog Da Filipa. oplemeni, ne da Da, začini, molim ja te da se izvinim. oplemeniš Da, oplemenim tu pjesmu, tako da su Filip Miletić i Miloš Oganović predložili taj duet i ja sam naravno obiručke prihvatila, zato što generalno, ono, dugo sam surađivala sa Željkom i ovako smo prijatelji, ono, imali što ljepše nego sa nekim s kim se tako dobro razumite snimiti pjesmu. Mnogo je lakše Da, raditi i da. kako ne, kako ne. E sada, često se može čuti u žargonu to kao puklo ko Jugoslavija ili Tako. nešto. Je li to bio neki Pa leitmotiv za jeste, nastale to je pesme? Da, uopšte. metafora, mislim. E sada, ovaj spot je onako dosta interesantan, zapravo tu su u tom liftu sve i svašta dešava, a priča je ljubavna. Ili ne? Pa ne, priča o spotu je ovako, nije ljubavna, već je šaljiva. Mi smo stvarno želi da napravimo onako jedan veseo spot i šaljiv. Ja mislim da smo mi Balkanci da imamo to da, recimo, volimo brže pesme sa tužnim tekstom. To je neko, spajamo te neke nespojive stvari. Da. Šta ti iskustvo kaže, nekako, pa sada i tvoje, svakako Ana, dakle, u samo leto izbaciti, kako se to kaže, popularnu pesmu, je li to nekad veći rizik od drugih delova godine ili ne? Pa ja iskreno mislim danas ako je dobra pjesma nije uopće, nikad nije rizik je izbaciti, tako da ono, vjerujem, ja bi, što se meni tiče, ja stvarno vjerujem u ovu pjesmu i mislim da će lako naći nekako put do slušatelja, tako da ono, mislim da nije uopće. Taman je ono za pravo vrijeme, kad su ljudi na odmoru, kad su opušteni, da pogledaju ovako nešto, da se nasmiju, tako da ono, mislim da je ovo baš pravo vrijeme za ovako nešto. Ti, Željko, tebi su omiljeni letnji hitovi. Pa jeste, u suštini, što Kana kaže, dobra pesma ne zna za loš timing. Malo je problem sa vama novinarima, mnogo vas je na odmoru, znaš, pa i sad kao svi su, pa mi prekidamo programsko rješenje. U tom smislu je malo U smislu plasmana, misliš, sa pa trenutnog i jeste u tom pojavljivanja nekom da u smislu, medijima? ali to je jedina onako, da kažem, negativna stvar. I zato dosta kolega se ne bavi ovakvim stvarima da usred leta snimi. Već urade to ranije, ako bude to priprema za leto, da zalete. Međutim, ja to nisam, ja sam tako snimao i za njih kukujemo usred leta, sredinom jula i ne znam, svrati na piće također. I nedavno si izbacio još, kako se to kaže, još jednu pesmu, dakle, da, Izbacio i snimio iz spot, studija, da, jesam, pa izbacio dobro, iz da, kad studija. ušlo, lepo smo je finalizovali i onda izbacio više, ne Pa da. možemo da slušamo. Kada spavaš, dakle, nekih mjesec dana, je li ima od kada je Ima, krenuo da kako ne, se vrti, da, na Malti snimljen... malo više od 10 dana. Željko je ušao u Na Malti! hiperprodukciju. Probio sam rok, znaš, ono, mjesec i Da, pol dana. rekao si svakog mjeseca će biti nova pesma. Pa Dobro, jesam, pa borim se. jeste, da. Borim se, mislim, to je van standarda. Svako, Evo da, malo, malo da, Malta, čujemo, lepa vidimo. Malta, da, sad je recimo bilo lepo da smo tamo, da se malo ohladimo. Kako kolege komentarišu kada nešto pričaš sa njima, diskutuješ to svakog mjeseca nova pesma, je li to možda pomalo i rizik ili ne? Ne, radi se o riziku, radi se o Koncepciji albuma, konceptu. da, albuma, da. To je jedan koncept koji mogu da ga ne prihvataju, ali on funkcioniše. E pa to te I pitam, ja da. neću odustati od toga, mislim. Stalno svi govorimo da ljudi ne kupuju diskove i da diskografija izumire u Srbiji. I jedan od razloga je zapravo u
izvođačima koji urade na albumu od 10 pesama jednu ili dve da valjaju i liče na nešto, ostalo upotpunjava taj prostor. I stalno ljudi koji kupuju diskove kupuju zapravo mačku džaku, ne znam šta kupuju. Se često razočaraš, kažeš da li kupim neki novi album, kupiš onda kao album bez veze i to završi, jel? A ovako oni imaju prezentaciju celog albuma, cele godine. Onda mi kažu, a zašto bih sad neko kupio album kad ti već sve pesme pustiš za auto? CD se sluša danas u kolima. Tako je. Tako da, ovo će biti album koji se nema disco. Super, sjajno. Što ti kažeš, Ana, na tu koncepciju, dakle svakog meseca nova pesma i... Pa, nisam normalna. Da, kad si čula, pošto su zajednički saradnici tu, onda si vrlo brzo čula i... Pa, ja da ti iskreno budem, kad je Željko u pitanju, kad je takva muzika u pitanju, ja nemam stvarno problem s tim, ne izlazi svako 10 dana, tako da, ona, dobra muzika i treba tako izlaziti. Ali danas je sve postalo baš prebrzo, ono, ljudi, pjesma se ne uspije zavrtit, već izbaca drugu, ono, ali što, bolje da onda izlaze ovako dobre pjesme, tako da, ja sam uvijek za. Ne, mora da se napravi neki koncept, mislim. Da. I super, on se drži toga i to, evo, dobro prolazi, evo, dosta pjesama se izdvaja lagano, ono, i fino ljudi, vidim i pregledi, sluša se. Peva i na koncertima, to je važno. To je važno, da. Nastupaš ovih dana, ovog leta, kako je odrasto? Pa da, koncertno, evo, Ana, ja ćemo prvog... Aprila, slušaj me. Aprila, Ana, da šalaj! U aprilu, ja sam u aprilu mjesecu. 1. augusta u Pirotu izvesti premijerno našu novu Jugoslaviju. Da, pravite novu Jugoslaviju. Ana, si sad češće ovdje u Beogradu ili kako već? Pa sad, s tim da me posao sad ovdje malo drži, jesam. Tu sam, ali... Tu sam doslovno par dana, još pa se spuštam u Crnu Goru, malo ću raditi u Crnoj Gori i onda ću malo kući, tako da mi je tu blizu sve. Tako da sam ovo ljeto u kolima i radim, biće interesantno. Ali ja se veselim, ja volim kad je tako, kad je konstantno, kad se nešto događa, kad se nešto radi, tako da me ovo ljeto baš nekako veseli, lijepo je počelo. Sad samo da nastavi do kraja ovako, ja ću biti prezadovoljna. Čućemo i dilemu malo, i pričati o dilemi svakako. Kakvi su tvoji utjeci kada je u pitanju ta pesma? Pa meni je osnovno ta pjesma jako lijepa i baš mi se onako dopada i legla mi je nekako lipo. Ja volim balade pjevati i vidim po ljudima, mojim bližima, da im se svima dopala kako, na koji način to sve prezentirano. Drago mi je što su ljudi, što im se svidjelo to u Hrvatskoj kada je bio taj CMC festival. Stvarno sam i vidim da ljudi znaju tekst i to mi je baš drago, ali mene u Hrvatskoj nema. Dugo vremena, medijski me nema i onda mi je to baš dosta značilo kad je bio taj festival. Tako da vidit ćemo, sa lagano idemo. A što se tiče samih festivala, kakva je situacija u Hrvatskoj? Ovdje kod nas mi nismo zadovoljni, festivala gotovo da i nema. Kakva je situacija u Hrvatskoj? Pa u Hrvatskoj je slično, mislim, vi imate, taj CMC to je bio regionalnog karaktera, znači nije bilo nikakih nagrada, nego baš sam i zbog toga sudjelovala u tome, jer ja ne volim generalno festivale, nekako, ono, ne znam, pa ne znam, meni to sve, ili je, bude namješteno, ili da bude bez veze, ili nešto, ne znam, nisam baš ne preferiram previše festivale, ali ono, danas, ne znam, prije je to bila mogućnost da se predstavite publici i da predstavite novu pjesmu, a danas ono više ljudi ne prate toliko festivale. Mislim da je danas najbitnije koliko imaš pregleda na YouTube-u, da li si skinuo se, nisi, da li si nešto otpjevao, ne znam, nije, što baš nije poželjno, tako da ono, nema potrebe previše za tim. Željko, kako ti komentarišeš nedostatak festivala u Srbiji, muzički? To je normalno. Toliko je sve to godinama uništavano i zloupotrebljeno da je sasvim normalno bilo da na kraju ne postoje festival i da postoje u nekoj novoj formi, televizijskoj formi, kao što je to danas. Zvali su u televizijskoj formi i to je možda dobro, to je to sad neki novi trend ili kako već da nazovemo. Očigledno su vidjeli da to nekako mora da ima da se bolje pristupi svemu tome da bi to značilo nešto. I drugo, festivali, generalno, meni jako smeta kad mešaju babe i žabe i onda mešaju anonimne pevače, neafirmisane, sa ovim afirmisanim. I svakako će ovi neafirmisani biti u senci. Tako, da. To je toliko... Logično. Nemoguće da bude drugačije. I novinare bi interesantnije da uradi intervju sa nekim poznatim, nego sa nekim ko se tek pojavio, što nije okej i nije dobro.
ja kad sam se pojavio 2000. godine na festivalu Sunčane skale, ja sam odmah bio primećen. Jer je postalo to veče novih zvezda. Novih, da. I to se pratilo. Tu, mislim, kako ga kažem, Vespa se stvarno žena kao Tivo, 15 godina. Da. Tako da, to se promenilo. Promenilo se što nemaju šansu pevači koji žele ozbiljno se bave ovim pozivom da budu na pravi način primećeni. Da. To je suština. Još jednu smo temu dotakli, a to je YouTube, odnosno pregledi na YouTube-u. Šta iskustva vaša kažu? Da li zaista pesma koja ima najveći broj pregleda na YouTube-u se i na terenu, odnosno u realnosti, pokaže baš kao taj pravi hit i najveći ili ne? Znaš šta ima najviše pregleda na YouTube? Crtane filmove. Dobro sam. Dakle, najveći konzumenti YouTube-a su mala deca, koja recimo ne mogu da dođu u klub, ako recimo emituješ pesmu koja je za klub. I sad ti možeš tu da imaš 20 miliona pregleda, ali to u suštini u praksi ne znači ništa. Eto. Tako da malo se tu mešaju lončiće, ja ne bi sad baš da... Ja se ozbiljno stvarno bavio time i analizom od kad sam otvorio... Ja nisam imao YouTube kanal i pogasio sam sve one silne preglede koje sam imao za Njiši kukovima, ne znam, nešto skoro 20 miliona, za... Voli me, ne voli, 15 miliona recimo, želja moja, 10 miliona, pa baš zato što nisam imao svoj YouTube kanal, to je bilo na drugim YouTube kanalu. I da bi se regulisala prava izdavačka, onda sam ja otvorio svoj YouTube kanal pre možda 8 meseci i pogasio sve one silne preglede i ne samo tih novih pesama, nego i onih starih. Ali meni to stvarno, kako bih rekao, ne znači ništa, jer... Opet kažem, najveći konzumenti tog YouTube-a su zapravo baš deca. Šta ti kažeš, Ana? Milijarde pregleda. Da, pa mislim, često će se pevači pohvaliti brojem. Ali to je nula naspram ovoga. Ja, pošto imam malu decu, pa sam malo to upratio pored njih. Što je stvarno nula naspram toga koliki su pregledi tih, recimo, gejmera koji igraju. Onda, koliki su pregledi tih crtanih filmova. Poređenju sa bilo kojim... Muzičkim spotom. Da. Šta ti kažeš, Ana? Pa ja iskreno mislim da je malo taj YouTube uništio nekako... Ne mogu reći pjesme, ali ako niste na YouTube-u popularni, niko vas ne doživljava toliko. I to je potpuno bez veze i nije tako na terenu. Pa uzgrota. Tako da Ne znam, više nema smisla ni izbacivati albume, mislim, baš ovo što Željko radi, to je nešto najbolje, jer vi ne možete više izbacite album, snimite toliko, date toliko novaca da bi na kraju to izašlo na internetu i nema toliko i toliko pregleda, a ne valja. Da. I slično, tako da, mislim da je on dosta sada, generalno internet je dosta ubio diskografiju, tako da, danas je sve postalo samo na internetu, ako nije na internetu, na Facebooku, na socijalnim svim mrežama, kao da se nije ni dogodilo. Koliko dobra, toliko... Baš to. Da, ali to je ozbiljan problem i za medije. Mislim da treba da se osveste čim pre, jer će posle biti kasno. Mediji, YouTube i sve, mislim nekako... Sve se pobrkalo i, nažalost, ne gleda se više ni televizija kao što se nekako... Upravo to kažem, zato sam i rekao da je internet... Obaveštavanje kompletno je... I sve kratko, kratke informacije, sve brzo. Sve brzo i odmah. I ako nije sve brzo i odmah, ja znam prije kad bi uključivali internet, treba 3 dana da se on samo uključi, kad mora uključiti stranicu. Sada ako nešto nije u 5 sekundi, a gasi, ne valja, ništa ovo nije dobro. Da. Prebrzo je sve postalo, prebrzo i to nas malo... Ali mora da dođe do neke tačke da će početi malo sporije da... Da, evo, sve čekamo to. Da će ubrzanje toliko biti. Znaš ono kako izgleda ona slika od kamenog doba čoveka koji... I sad ima poslednji čovek koji se vraća nazad. Koji okrenut i kaže, ej, pogrešili smo nešto, ajmo nazad. Pa to, mora postojiti tačka užarenosti, nema dalje posle toga. Super nova. Hvala puno na izdvojenom vremenu, radujemo se novoj pesmi, evo slušamo je malo još sad dok smo razgovarali, još jednom i gledali smo spot i da vam poželim da bude vrlo, vrlo slušana i da veseli ljude u ovom gradu i šire tokom leta. Hvala. Hvala vam.